Imamo Maju i njenu vezu sa Stanislavom. Moram te pitati, možda je malo nezahvalno pitanje, ali tvoja ćerka umalo nije izgubila brak zbog Maje Marinković. To smo svi imali priliku da ispratimo u medijima. E sada, da li možeš da odvojiš taj moment od komentarisanja Maje kao Maje, kako ti se čini ove sezone u realitiju i kako gledaš na njen odnos sa Stanislavom? Pa ovako, mislim da je to malo preuveličeno napolje. Nije Aleksandra za malo izgubila muža. Jednostavno, ta osoba je odradila posao kojim se inače bavi, a to je pružanje seksualnih usluga zarad neke dobiti ili nečega. Kako će ko to nazvati, ja ne znam i ne zanima me, ali je činjenica da je ta osoba posle par dana pružanja seksualnih usluga završila tako što je na plaži ostala sa 50 evra spuštenih na 100 i čovjek je pobegao. Znači, platio je neke usluge, ja ne znam da su seksualne, možda i nisu, možda je pevala tamo ili glumila suncobran na toj plaži, ali je činjenica da ona je i napolju radila ono što radi unutra. Mi svi nju znamo iz realitija kao na skakačicu na onu stvar, ni po čemu drugom. Uspeha nema, škole nema, ničega nema, karijere nema. Osim karijeru na skakanju i obaranju rekorda na koliko si muških polnih organa naskočio u kojoj sezoni. Pošto koliko možemo da vidimo, njoj su svi bivši. Sve unutra što se kreće i hvata te neke žene je bivše, znači meni je onako bljak. Ali nemam šta da razgraničim, jer ona radi isto iz polja i unutra. Naravno, ona je na to ponosna, jer je koeficijent inteligencije, ono, ravan kokoške, otprilike čini mi se kokoške imaju 22 ili tako nešto. Tako da je to njen domen i ona misli da je to super strava, hvali se time, podršku za to ima bolesnu od onog tamo što se šlepa uz nju da postane poznat i to je to. Interesantno, ne bih ti ja tu više ništa pitala, dovoljno si rekla. A njena veza koji sve ostale naskočila, odskočila i taj čovjek je vidio da se zezno, kao i svi ostali što su videli da su se zeznuli, jedino što će on morati da ode da se pregleda u centar za tamo venerične bolesti. Dobro, pređu oni svi te lekarske preglede prema što uđu u realiti. Ali sad moraju i posle, znaš, pošto su je sami njeni ti momci rekli da je ona bolesna. To nisam ja izmislila, ne daj Bože, da vidim uopšte tako nešto, ali oni su eto želeli i videli neke tako stvari, pa su uživo u programu govorili da je bolesna. Tako da onda preventivno mislim da svako ko i ole bilo šta ima sa njom, treba da se pregleda. Kratko, pre nego što odemo na idući pregled, da li je Stanislav u pravu kada je rekao, s obzirom da zna da se nalazi u realitiju i da kamere apsolutno svuda postoje, da li je bilo na mestu, bez obzira što je ona prva iznela da je bilo seksualnih odnosa između nje i njega, iako je ćerke obećao da ih neće biti nakon Uskrsa, da li je ona ispala, po njegovim rečima, drukara zbog toga što je to rekla? Pa ja sam malo pre upravo u komentarisanju rekla da se ona ponosi svojim zanimanjima. To je oralni seks na podu, koliko se sećam u tom WC-u. Seks ovde, seks onde. Znači ona se time ponosi i ona je htela da se pohvali. Ali u isto vrijeme je pokušala verovatno da ponizi tu devojčicu koja je dobronamerno napisala svom tati da se ne blamira sa takvom osobom. Ali je zaboravila opet zbog te inteligencije da ona ne može da ponizi. Ta devojčica misli svom tati dobro. Druga stvar sad, što je tata poleteo, ali kao što vidimo, eto, polete mnogi, nije jedino tata poleteo, ali njega je njegova ćerka vratila u vinklu i tako i treba i puna podrška za tu devojku što je našla način na elegantan način bez vređanja bilo koga da saopšti svom tati da sa lakim, nemoralnim profuknjačama nema šta da traži. Joj, teške reči, idemo odmah na idući... To su prelake reči. Evo, kaže Ljuba, za nju prelake reči, idemo odmah na idući pregled pa se vraćamo nazad u studiju.